Najskuplje vozilo koje je prodato na prvoj elektronskoj licitaciji carinarnice Niš je marke BMW 520 i to za milion i 185 hiljada dinara. Ova prva elektronska licitacija vozila je organizovana 2. septembra i uglavnom je sve prošlo u najboljem redu i tom prilikom je prodato manji broj vozila nego što smo očekivali, ali je ipak ostvaren značajan prihod koji iznosi oko oko 3 miliona dinara. Obzirom da je ovo prvi put da se elektronski vrši prodaja, sigurni smo da će rezultati prodaje biti bolji u nekom sledećem periodu kada se i učesnici naviknu, a i kada mi i sami budemo malo se više edukovali u tom smislu. Sva oduzeta roba koja je u javnoj prodaji može da se pogleda na sajtu Uprave Carina, a pre licitacije se organizuje i lično razgledanje. Treba podsjetiti da ova elektronska licitacija omogućava učesnicima da na transparentni način dođu do robe koja je predmet prekrše i koju mi prodajemo. Ona im omogućava lakši pristup ovaj, tim stvarima i omogućava, a istovremeno upravi carina omogućava da ostvari veće, veće prihode u budžet i na taj način je to sve bolje za sve građane da prihodi budžeta budu bolji. Naredna elektronska licitacija biće 9. septembra u periodu od 10 do 14 sati. Iz uprave Carina kažu da će se na toj licitaciji naći raznovrsna roba iz inostranstva. U radi se o opremi za grejanje, o biciklima, alatima, autodelovima, garderobi. Takođe ima tu i zlatnog nakita, nešto tehničke robe a među najzanimljivijim predmetima koji su predmet ove licitacije je neke tibetanske pevajuće, tibetanske činjice koje, kojih ima sedam komada i ima četiri udaraljke. Na prvoj elektronskoj licitaciji bilo je 56 predmeta, 33 putnička automobila, 3 teretna vozila, 1 autobus, 12 motocikala i 7 agregata.